Ćao ljudi, Nikola Radinvej, podcast broj 27. Moj današnji gost, možemo slobodno reći, već legenda MMA sporta u celom Balkanu, iako se još uvek aktivno takmiči. Ja mogu čak da kažem, jedan od možda i najpoznatijih sportista u regionu, s obzirom na to koliko ljudi je za njega čulo, koliko ljudi njega zna. Mislim da je to potpuno zasluženo. Vaso Bakočević. Vaso, čao, drago mi je da si moj gost u ovom podcastu broj 27 i da možemo da se malo ispričamo ti i ja. Veteran ovoga sporta. Pa ne, sad lagano već ulaziš ono i u veteranske ove dimenzije, je li tako? To, Niđo, hvala na pozivu, veliki pozdrav za tebe i za sve pratioce, slušalce, kako god. Da, hvala tebi, Vaske. Vaske, da krenemo odmah, stiglo mi je jako puno pitanja za tebe, pa ćemo onda malo da šaramo, znaš, malo ja i ti pričamo, malo ubacimo pitanja nekih slušalaca i gledalaca, pa idemo eto kroz sve te teme koje ljude zanimaju. Prva stvar koju hoću da potegnem kao pitanje je šta to uopšte znači biti normalan. Jer negde sam pročitao, neko je rekao da mi zapravo za normalne smatramo samo one ljude koje ne poznajemo dobro. Kad nekog malo bolje upoznaš, ti skontaš, razumeš da s njim nešto nije u redu. To važi za sve prijatelje koje znaš, za sve članove porodice. Je li uopšte iko ostao normalan na ovoj planeti? Boga mi teško. Pazdi, kad kažeš da neko nije normalan, ne mislim ja da je neko lud. Ja ne mislim za sebe da sam lud, ali definitivno nisam normalan tip čovjek, ali tako? Znači, ne ustajem se ujutru, idem na posao i to. Znači, to je za mene neki normalan čovjek. Ja definitivno sebe smatram nekim, ne mogu reći ludakom i to, ali nenormalan sigurno jesam. Da. Ne mislim ja da si ti nenormalniji od velike većine ostalih ljudi. Naprotiv čak. Kaži mi sad, nakon cijele ove situacije koju smo imali sa koronom, koja nam je dosta zagorčala na neki način svima živote, polako se vraćamo u neku normalu. Kakva je situacija kod tebe? Šta ide dalje? Pa ništa, vjeruj mi, mene to nije toliko mnogo pogodilo, već posle par dana samo sam rekao, to je što je. Da. Tako mora, proći će, ko što je sve prođe, tačno. Biti bolje i tako, evo sad već se vraćam u normalu, klubovi su se otvorili, teretane su se otvorile, nema više zabrane kretanja i to policijskog časa, tako da meni je sad sve potpuno isto. Jer pravo ti kažem, moj dan, i inače u mom životu nije nešto sad puno zanimljiv, sem trening, a niđe izlazi ništa, tako da kod mene se nije mnogo ništa promijenilo, sve što, fali nam je mnogo sala, ali eto sad i kad to imam, ja sam miran. Tačno, bravo. Kaži mi, da li sad postoje već neke inicijacije, da li se zna kada će krenuti ponovo takmičenje, da li se planiraju već neki eventi u MMA sportu u regionu i šire? Tako je, ono što ja znam je da od septembra sve kreće, bukvalno. Mm-hmm. Što se, Megdan planira u junu neki manji event za početnike, a ovo što mi treba da radimo, to će biti u Novom Pazaru, u Beogradskoj areni, to će sve biti posle septembra. Tako je sve, a tiče, oni bi u jul trebali pravi event, ja mislim, ali bez publike u Poljsku. Mm-hmm. I onda nakon septembra da krenu normalno iz publikom i sve i da dođu u Zagreb i to. Ona jedino za sad što radi je u UFC, znači čak ni Bellator nije krenuo s eventom i to ja računam sve od septembra da kreće. PFL je čak, ja mislim, do kraja godine su rekli da neće biti ništa od takmičenja i tako dalje. Ne znam kakva je situacija sa SBC-om, ja mislim da oni imaju neke planove da krenu uskoro. I to nam je, to nam je što nam je, sad nam je zapravo jedino da se nadamo da na jesen to se sad neće opet nešto pogoršati pa da opet, jel tako? Tako je, znači nešto se priča bi se moglo vratiti, to ja ne znam, ako se to vrati, ja ću ludaru završiti, kunem ti se. Znači ne bude, već kad sam imao zadnji meč, decembar. Da. To je već, mene to će već biti do septembra, to će biti šizofrenija ako do septembra ne budem radio meč. Da. Imam baš ozbiljan problem ako se toliko dugo ne takmičim, nemam problema s povredama i to, i ako nema meč, ne znam za druge borce, ali meni to predstavlja ozbiljan problem. Da, šta ti daju ti mečevi, Vaske, da ti to toliko puno znači, da te nekako izbalansiraš? Da li ti to daje samopouzdanje ili neki duševni mir ili o čemu se tačno radi? Šta misliš?
Pa to bi rekao taj deki, on osjećam se živim kad se borim, jedim. Znači, kad sjedim doma i to, osjećam da samo trošim kiseonik bez veze, razumiješ? Da, znači, poznat mi je to osjećaj. Neke, mislim da sam bukvalno navučen na ovo, i onaj, dosta ljudi s kojima sam pričao, koji su se povukli i to, imaju slične probleme, ali ja mislim da sam baš ekstreman po ovom pitanju i da će mene odvojiti od ovog sporta biti nešto najteže na svijet, sigurno. Kad uđem tamo u 40. pa ćemo da vidimo, imam dotad još da gulim 10 godina. Da. Ali u ovim godinama, boga mi, ozbiljan problem ako se ne takmičim. Da li misliš da to možda ima neke veze što ti ne prija kad si u zoni komfora na neki duži vremenski period, nego ti treba taj izlazak neka nova, neki novi podsticaj ili šta se, o čemu se radi, šta misliš? Vrlo, vrlo moguće, jer ja sam baš mlad krenuo s ovim i ja ono što se kaže, ne znam ni za šta drugo, i ta to da mi oduzmeš, ja sam kao bez glave, razumiješ? Onaj, ne vidim sebe u ničem drugom, tako da ne znam što bi činio da se ovo oduži, boga mi. Da. Stiglo je jako puno pitanja za tebe i na moj Instagram, i na YouTube, i na Facebook, i svuda, tako da ću ja pokušati nekako pitanja slušalaca i gledalaca da inkorporiram u naš razgovor, znaš. Jedna mi je stvar bila interesantna, kada si sada ti u pitanju, mnogi uvijek napišu ispod, jel može pozdrav, to je za mene nešto novo. To je neki fazon... Kakav problem, najmanji problem. Da, to izgleda neki fazon, ljudi vole da ih ti očigledno lično pozdraviš. Kad su postavili pitanje. Ima jedan profil na Instagramu, zove se Doza Vasa Bakočevića, i oni su postavili pitanje, to me zaista stvarno zanima, kako izgleda, kaže, njegov dan meča od kada ustane ujutro? To mi je zanimljivo pitanje bilo. Veliki pozdrav za taj profil, to su momci koji me prate, mislim, već dugo i odlično rade posao, dosta su zanimljivi, ne znam jesi gledao. Pasio sam samo pogled. Meni je najgore vaganje. Kad prođe vaganje, ja sam radio pola posla, znači kad završim kidanje kila i to, ništa, odlazim kući, spavam, uživam, igram igrice, jedem da nabijem što više kila, i onda onaj dan borbe kad dođe, volim ujutro da istreniram, i to dosta boraca radi, znači na dan meča da se odradi ujutro na trening, da se malo probudi tijelo, a proradi mozak i to sve, ništa sad. Jako neki fokuser, eventualno odradi neke sprinteve. Ništa, onda sam u war zone, u glavi je za cijeli dan, jedva čekam da dođem u halu i to je to. Nema, dosta ljudi to različito doživljava, ja ti kažem, ja imam toliko više mečeva da mene to nekad i ne radi uopšte. Znači to mi ono, nekad mi je to kao da idem na sparing ili ono da pođem, nemam pojma, do prodavnice i to, a nekad, i opet sve zavisi s kim se borim, znaš, nekad sam naprijan, ne mogu dočekati. Da. Ali više je taj osjećaj da zapravo ne možeš da dočekaš. Nema tu sad neke nervoze, jel tako, ili nekog da kažemo, straha, anksioznosti od ishoda. Tako. To dođe tek kasnije kad se već uđe u slačionicu, kad krenu zagrijavanja i to, kad krenu najave, onda već krene malo nervoza, jer, pazi, ne mogu ja reći da ni ja, ni niko od tih momaka što se profesionalno bori još na tom levelu, ima neki strah, jednostavno može biti strah, da se ne izblamiraš, meni recimo trag da ne prođem kao Ben Askren protiv Masvidala, da me neko ukoči za 3 sekunde, znaš, da mi se cijeli svijet smije i to, znaš, to može biti neka vrsta straha. Sad da ću ja dobiti patin i to, meni je to potpuno lagano, to sam prošao 1000 puta, tako da nikakav problem. Da, i pogotovo što u tome nema nikakve sramote, zar ne? Normalno, u ovom sportu vidi, ja ne znam da li iko prošao ođe nije dobio, što se kaže, po ušima. Tačno. Tako da moraju, mislim da borci to moraju prihvatiti. Jer bilo je dosta, recimo, talentovanih boraca koji su bili vrhunski, ali čim su doživjeli prvi poraz, sve je palo u vodu. Da. I meni to, ne znam, meni je to neki jako loš mindset. Ja više volim ono tip ko što je cowboy Cerrone, nema, dobije batine, on popije jednu pivu, ode odmori i on već sljedeći mjesec može opet se bi. Tačno. Da, ima u tome nečega. Vuca TBCZ, jedan slušalac koji kaže iz Trebinja, kaže, šta misli Vasa, koja je najbolja podloga za MMA? Jer kaže, u Trebinju oni nemaju MMA klub, i sad za Vucu, Vuca pita, jel može pozdrav?
Veliki pozdrav za Vusu, pozdrav za Trebinje, imam dosta baš navijača, tamo često mi pišu. Ona je, vidi, najbolja podloga za MMA je direktno kreneš, trenaš MMA, jel tako? Jasno. To je danas moguće, ima toliko klubova. Ranije kad sam ja recimo počinio nije bilo toliko MMA klubova, tad je to bio no, Ultimate Fight, nije se ni znalo ni šta je. Jasno. Mislim što se podloge tiče da je rvanje najbolje, najpribližnije, jer onaj, dosta sam gledao kad udarači, recimo kickbokseri, bokseri krenu s MMA, imaju veliki problem da se priviknu na rvanje, na parter i sve, dokle kraši i rvači vrlo brže nauče stand-up i to, tako moj odgovor nek bude rvanje. Da, pošto oni u Trebinju nemaju MMA klub, ukoliko imaju neki rvački klub, znači to je verovatno najbolja priča da se, da se krene iz početka. Kakvo je tvoje rvanje? Kakav si ti sa rvanjem? Koliko puta često treniraš rvanje i... Ako mi vjeruješ, rvanje trenam jednom sedmično i to po nekom. Imam izuzetno dobro defanzivno rvanje i to je nešto na čemu najviše radim. I ti gledaš statistiku mojih mečeva, 60 meča, mene su samo dva borca rušila i držala na zemlju. Znači, izuzetno me teško srušiti, imam nisko težište, odličnu reakciju, odličan sprawl. I to je nešto na čemu radim, znači, volio bih da skinem stil borbe Justin Gaethje, znači, odlično defanzivno rvanje i da idem naprijed da se bijem. To je neki plan koji pričam i pravim s mojim trenerima, tako da ćemo vidjeti. Jako dobro. Jako dobro, meni to zvuči kao odličan plan. Slušalac Mr. Donja Crta Kara kaže, kada bi mogao da uradiš samo još jedan meč protiv koga bi se volio boriti? Veliki pozdrav za njega, sad neki meč iz snova, evo nek bude BJ Penn ili Diego Sanchez, neko od te dvije stare kuke. da, koji su ti vjerovatno i među omiljenim borcima, čak si mi jednom si mi rekao čak da ti je to Diego Sanchez u svakom slučaju. Da, gotovo Diego Sanchez, njih ono pratim od prvih dana, ali mislim da su sad ono više u godinama u kojima bi im recimo neko ko što sam ja napravio ozbiljan problem, pogotovo nekome može da zvuči smiješno, yeah, jer su oni mnogo veća imena o mene, to je, ja znam da bi to sigurno tako bilo, da. Tako to bi volio, pa vidjet ćemo šta će biti, nikad se ne zna. Koliko je ovo potpitanje sad od mene, koliko tebi to predstavlja problema koje neko po znacima navoda veće ime od tebe, da li te to motiviše ili ti je to možda... Pa definitivno me motiviše, znaš kako, kad uđeš u taj meč ti nemaš tu šta da izgubiš. Yeah. I on... Obično taj meč dobro onaj dobro i krenem i opuštam i to sad kako se završi to baš sve. Jasno, da. Eto recimo kad te borio s ovim Hermesom Franco, onaj lik koji je ono bio UFC, napadao je pojas UFC, bio je WEC šampion, završio jedin lik koji je završio Nate Diaza. Sad ja sam znao da je on u godinama 41, 42, ali sam ja vidio po mečima da on i dalje s ima pravi probleme. Da. I baš sam bio motivisan za taj meč jer on je ono možda i najveće ime koje sam pobjedio, sigurno. Da. I pružio sam baš dobar meč i ono, kontirao sam ga u prvu rundu i baš mislim da bi zato dobro prošao i protiv tako nekih starih boraca kao što recimo BJ Penn ili Diego Sanchez, ono, kažem ti, kogod to zvučalo sad smiješno, su mnogo veće imena od mene, ali ja mislim da bi se proveo odlično te meče. Da, sigurno. Evo da se nastavimo na neki način na to pitanje, Ajdinake 16 je pitao, kaže, najmrži borac u UFC i zašto? Znači tebi, ko ti je najomraženiji borac od svih tih momaka u UFC-u? Evo, reću jednu djevojku, može li? Pošto ona inače ne volim da pratim. Ajde, slobodno. Nekako mi ne stoji djevojkama da se bave ovim, ali dobro, pošto je sve. A recimo onu Paige Van Zandt ne mogu spislit. Ništa mi nije učinjela, jednostavno ne mogu je svarit. Znaš, stavila je silikone, pa onda priča kako je ona bila, znaš, da oprostiš silovana, kaj je bila, a sad je nabila silikone i to, ma ja to sparit ne mogu. Da. I ono, ko mi se još sviđa, sad ću reći od ovih, če ja ne znam sad, stavom je unza. Ali recimo ona mi nekako bode oči, ne znam zašto. Da, sad je nešto, ona jako kao postala popularna s tim svojim profilom, nešto se slika polugola s onim momkom, pa nešto. To vidiš, to sam i ja uspio vidjeti, ali ta priča, znaš, jao, ja sam bila silovana, ono kukulele i sad nabila silikone, ono, ma znaš, bate. Da. Bože me statua, razumiješ, katastrof, da, puno, to ne mogu stvari, puneti se. Da, to je sad jedno vrijeme bilo popularno, znaš, odjednom su sve bile silovane, znaš, svako je imao naše. Ili obično imaju svi tužnu neku priču, znaš, teško odrastanje, neko te silovo, neko te maltretirao,
I onda si ti do... Znači, niko nema neku normalnu priču. Da. Imaju neku katastrofalnu priču i sad kome ti da vjeruješ? Neko stvarno mi se to desi, ali ima ih Boga mi što izmišljaju i to ja mislim da... Tako da, ono... Ima, ne znam, katastrofa. Ja bi takve stvari zadržao za sebe, majke. Da. Ne znam. Da. Pa, vjerovatno je to, da. To je dosta sad diskutabilna tema, znaš. Nego što se meni sad tu nije dopalo, znaš, što je to odjednom postao hype u posljednjih godinu, dve dana. Tako ne. Još njena priča je bila da je ona izašla, to je neki bio house party, pa se ona napila, znaš, pa ono, nju neko... Jo, znači, ono, kad sam čuo, nije mi dobro bilo. Mogu misliti. Katastro. Ali ajde, da ne griješim dušu, dobro, pa šta, imaš pravo da ti bude antipatičan kogod hoćeš, tako ih šiša, razumeš? Normalno, znaš, ne možeš ti se ni tako sviđati, sigurno. Tako je, i ta neka takozvana politička korektnost treba da ima granice. Jes, normalno. Razumeš, pa mora ostati pravo čoveka da možda kaže šta mu se govori. Tako je, normalno. Ne normalno. Samo da misliš šta će ko da misli. Rebić, slušalac koji se zove Rebić.s kaže pozdrav za Vasu i Nikolu. Pitanje za Vastu, šta misli o meču Rakić vs. Ozdemir, ako može pozdrav od Vase? Pozdrav za Rebića, napadača Milana, Ante Rebić. Čali sam kuta za momka, gledao sam meč naravno, Aco je moj dobar drug, sve Aca volim i poštujem. Ja mislim da je Aco pokraden u tom meču, to je moje mišljenje. Mislim da je moglo u najgorem slučaju Split da stiže na njegovu stranu, ali ajde. Sad tu je dosta bilo zato što je, tako se bar priča, da je Volkan pokraden u prošlom meču s Resom i kao da su sad sudije njemu dali malo prednost u ovom meču, znaš. I ono je bio je u nizu od dva poraza, ja mislim pa ono da ga vrati na noge i to, ali moje mišljenje je da je Rakić pobjedio taj meč, Volkan imao samo, napravio dosta štete tim low kickovima i to. Meni Jaco bio nekako agresivniji, dominantniji i ono, moje mišljenje je da Jaco treba pobijediti Split Decision. Da, čak i ako gledamo statistiku, mislim da je čak i njegova statistika što se udaraca tiče bila bolja, osim onih par nekih low kickova što je primio. Tako je, nego je on napravio štetu, ono mu je povrijedio tu nogu, bio da je možda to ostavilo utisak na sudije, ali kakvih je krađa bilo, ono je ništa, vjerujem mi, znači ono, bilo je, ono je stvarno ništa kakvih je krađa bilo. Ništa, ajde da se nadamo da ćemo Jacu vidjeti uskoro u oktagonu ponovo, u punom sjaju. Normalno, najveći radnik kod nas, to mogu potvrditi sigurno. Apsolutno. Kad ga gledam, i on je počeo ona da se bori tamo 2010. dana, tako ga sjećam, znači od prvog dana, svaka mu čast. Ma i tačno se vidjela će taj lik da napravi ozbiljno priče. Pomorac 1 kaže, pozdravite mi vas, brata, i recite mu samo da sam prodao R8, znači, kaže on, veliki pozdrav iz Nigerije. To je neki naš brat Pomorac koji je trenutno u Nigeriji. Prodao ti, evo da znaš samo, ja ti prenosim, prodao da je čovjek R8. Veliki pozdrav za njega, čuli smo se, bili skoro kad je prodavao ta kola, Milomir ih je prodao, mislim da R8 mnogo troši, ne treba mu to ništa. Vidio sam, otišao na broca, znači u Nigeriju, odlično. Mirno more, brate, i veliki pozdrav, pa se vidimo brzo. Tako je. Miran Simić, da si u UFC-u i da možeš da biraš protiv koga bi se borio prvi meč. Evo, nek bude neki veteran, nek bude Diego Sanchez, 70 kila. Zanimljivo, zato što kasnije ima jedno pitanje koje je bilo, kaže, da li bi se borio protiv Diego Sancheza. Evo, vidiš, on ti je zapravo... Kako ne, pa ja bi se borio sa svima, što je već ime, to je prije da ću prihvatiti taj meč. Jer mi je to pravi izazov, to mi je prava motivacija, se odlično spremim i da vidim šta mogu da uradim. Sejhan 789, da li sebe smatra vernikom? Ovo je baš u pitanje, ono kao... Veliki pozdrav za momka, iskreno ne. Okej, okay. Veoma... Poštujem ljude koji su vjernici i to sve, nikad ni mnogo ni ne zajebam na tu temu, ali da sam ja neki vjernik i to iskreno ne biram. Možda kad sam mlađi bio, ali sad definitivno ne. Da, zanimljivo pitanje. Da li to važi za sve religije ili postoje tu kod tebe neke malo neke razlike? Nema razlike nikakve. Pa pravda ti kažem, meni je to, ja to sve poštujem.
ali sad da ja sebe vidim u tome jako, jako teško. Da. Kako su ti uopšte iskustva bila? Pričao sam dugo o tome i sa Savom i sa Ilketom, jer me jako zanimalo. Pratio sam vas kad ste bili na Tajlandu na pripremama za tvoj meč. Kako su ti iskustva bila na Tajlandu? Koji ti je sad ovo put već bio da ideš na Tajland? Ja mislim četvrti. Jel voliš tu zemlju? Kako ti je tamo? Šta najviše voliš? Obožavam Tajland, što se mene tiče, ja bi se preselio sutra na Tajland. Stvarno, to, znaš zašto te pitam između ostalog? Ja nisam, puno sam putovao, ali nisam nikad bio na Tajlandu i to mi je velika želja. Bomba, vjeruj mi, nećeš zažaliti. Jel tako? Meni, ono što meni odgovara je što je vrijeme vazda vrhunsko i meni ne treba ništa drugo. I što su ljudi pozitivni, što nema ono, ko kod nas, da ja sam razmišljao ću li se obraćaj poput sad nekim, razumiješ? Da. Toga tamo nema, svi su srećni, nasmijani i vrijeme je vrhunsko, meni ne treba ništa više. Čovjek može, vjerovatno, ceo dan si u papučama, motorići, plaža. Motorić, jednim odem na neko ostrvo, zavalim se, kupam se, sunčan se, jeftino je, razumiješ? Da. Ja ne znam šta više. Da. Kažu i da je hrana neverovatna, da ne može uopšte se porediti sa tajlandskom hranom koju dobiješ u Evropi. Jes, meni je hrana bomba, ali opet ono, ja tamo kad odem, ne jedem sad ono, baš tajlandsku hranu, no jedem ono, sve živo. Ali hrana i sad restorani, sad je to već ozbiljno, nije to ko neka, znaš ono, Tajland, kada se pričalo ono, za 500 eura može jedeti ko kraj. Nije sad to više tako, znaš, sad je to ono drugačije, tamo dolaze i naši Evropljani i svi živi, tako da ono. Naučili si oni neke finte, znaš? Kako da ne, pa svuda gde je lova, znaš, odmah krene čovjek da se šalta. Nije to ništa slučajno. Meni je bomba i mislim da dok se aktivno bavim ovim sportom, da bi mi tamo bilo uvijek bomba otići, jer su pripreme vrhunske, či Tiger Muay Thai, kakav sastav boraca ima, to je jedivo, kakav im je trenerski kadar isto i kakvi su uslovi sami, brutal. Da. Tako da ono, svake godine ću sigurno otići pojedno, to je sigurno. Bravo, to je sjajan plan, da. Savo Lazić mi je recimo pričao da dolaze vrhunski profesionalci i ti u Tiger onda imaš mogućnost da radiš ozbiljne sparinge za vreme tih priprema. Kako ne, znači boraca, UFC boraca, Bellator boraca, evo mi smo bili KSV borci, sad trenutno bilo je dosta ovih Rusa, Čečena za koje ti ni ne znaš. Znači ima jedan, dva meča, a imaju možda 200 sambo, razumiješ, tako da loših parih partnera sigurno nećeš naći tamo, to je 100%. Evo kad smo već spomenuli Sančeza, kaže Bevon NO1, on te pitao da li bi se borio protiv Sančeza, ali te pitao i kakav bi ishod bio. Da, veliki pozdrav za njega, e sad, to može biti samo nagađanje. Mogu ja da viču, ću ja njega nokautiram, možda bi on mene uspavao odmah, razumiješ? Jasno. Ali onaj, evo gledat ćemo recimo statistiku. Dobro. Sančez u zadnjih par mečeva popija nokaute, jel? Či djeluje mi kao da je izgubio bradu potpuno, što nije ni čudo. Odnosno na njegov stil borbe. I opet mora da se gleda, daš ljudi priču svašta, moraju da se gledaju s kim se on tamo bori. Znači ti UFC nećeš dobiti lagan meč. Jasno. Tako da sad kakav bi ishod bio, ne znam, ali ja znam da bi ga pobjedio, kako znam i umijem. ja znam da jednostavno ti vjerovatno ne bi imao straha, nego naprotiv. Lakše bi vjerojatno ušao protiv njega u meč nego... Naravno, to ti kažem, meni je lakše, opušteniji sam kad uđem u takav neki meč. Opet nema šta da izgubim, nego kad se borim protiv nekog ko je potpuno, recimo, nepoznat, ne znam ništa o njemu i onda imam strah, razumiješ, zamisli sad mi ovaj napravi problem i me ne daj Bože pobjedi i ode sve nizbrdo. Tako da ono, takvi meče bi ja, više bi volio takve meče. Naravno. Radosavljević 14. Koja ti je najbolja nokaut tehnika? Isto li može? Pozdrav, može za Radosavljevića. Pozdrav za Radosavljevića. Pa nokaut, klasika, čepina. Desni overhand mu je najjače oružje. I nešto što je onako basic, ali to su stvari koje prolaze. Znači namještam dosta prednjom, stoma glava i onda ide zadnja preko i dosta ljudi sam i nokautirao i ošašavio, tako da nešto što sigurno moji protivnici treba se pleziti. Da. Adiša 06. Pozdrav pre svega, Vaso je čovjek.
zbog koga sam počeo pratiti ovaj sport. Ako pobediš Sovinskog, kaže on, da li će mu KSV dati parka za pojas u 26? Pozdrav iz Hrvatske, legendo ovog sporta. Evo vidiš, i on se svalaže da si ti već legenda ovog sporta, što sam ja rekao, i što ja zaista mislim, ne samo sad zato što razgovaram sa tobom trenutno, nego zato što je neverovatno, prvo, koliko si imao mečeva, koliko puta si ušao u taj oktagon, i ceo taj tvoj fazon zapravo da od toga praviš na neki način malo show biznis, i ceo show, tebi to jednostavno dobro stoji i nekako se čini da si iskreno srećan kad to radiš. Tako je, tako je. Hvala puno na svemu ovome. Mislim da sam možda malo i kasno shvatio za taj show biznis, jer ono u početku kad sam to radio jer sam ja taj tip, razumiješ? Jasno. Mene tad nije niko ni pratio ništa, ali ja sam jednostavno radio, jer ono, ta sam glava, a sad kapiram da to donosi dosta toga. Tačno. Znači, što si veći showman, i više i para, i više i pratioca, i više svega. Tačno. Tako da, definitivno nešto što meni stoji, razumiješ? Sad kad bi ja okrenuo ploču, jedan put postao neki, da kažem, vjernik, ono, respekt prije meča, i to mislim da bi ljudi digli ruke od mene, razumiješ? Tako da ja volim da kažem što više godina nabijam, da sam sve gori i gori, sve luđi i luđi. Tako da mogu očekivati od mene onaj... I dalje. A koje je bješe pitanje bilo za Parka i za Sovinskog? Ovako, pazi. Ja da sam pobjedio Mankovskog, ja sam imao vjerovatno priču sljedeći napadnem pojas protiv Parka. Zašto? Zato što ja sam korak ispred svih, upravo zbog toga što će napraviti najveći show i što će se prodati najviše karata ko se Park bori sa mnom, plus meč će biti sigurno atraktivan. E sad, znači sam ja izgubio taj meč i pričao sam s matchmakerom, idealno bi bilo da ja i Sovinski odradimo revanš, jer mi smo se borili 2014. Tad u 46 kila, on je posle postao šampion. Ja smatram da sam ja tog lika pobjedio, mislim da su me pokrile sudije, ja obično to ne volim da serem, ali ja kad dobijem batina problem nemam, ali ja mislim da sam ja tog lika pobjedio. Eto, on je odio pobjedu split decision, ja sam to i prihvatio, rekao sam jebi ga, nisam ga završio, kome šiša, ali tako, Poljak, borili se u Poljsku, poljske sudije, kome šiša. Volio bi revanš s njim, idemo postepeno, u KSV sam mnogo srao, malo sam pokazao, tako da taj meč ne bi mnogo srao, ja bar mislim, i volio bi taj meč da ga pobjedim, pa ćemo onda korak poradimo šta je dalje. Da. Da li misliš da postoji mogućnost da se tako nešto već desi, ko zna, možda krajem godine već na KSV u Zagrebu ili tako? Kako ne, ja kad sam dobio ponudu za Mankovskog, bila je ponuda i za Sovinskog, da biram hoću li Mankovskog ili Sovinskog, ali naravno bila je velika razlika u ciframa. Okay, ja sam onaj. I Mankovski je nekako mnogo veće ime od Sovinskog, i onda i zato sam ja prihvatio Mankovskog, ali eto, i ispostavilo se da je bila loša odluka. Dobro, nema veze. Nema veze. Ja mislim sad Sovinski je izgubio od Parka, pa je pobjedio onog Brazilca, i mislim da bi sad idealno bilo da se šibamo jaju. Mislim da je bilo jako udano, i prvi meč je bio dosta atraktivan, i onaj, tako da zašto da... Sljedeći meč na Megdanu ostaje protiv Kroate, je li tako? Tako je. Kroata je sljedeća žrtva i posle toga ćemo da vidimo. Znači sad ti kažem, idemo postepeno. Kad završim s njim, onda ću da biram, da vidim ko je sljedeći na listu. Da. Skačemo na sad jednu temu, skačemo s teme na temu, baš nas briga. Skačemo na jednu temu koja je meni dosta nepoznata, a radi se o igricama. I Viktor Miličić te je pitao koje igre igraš na PS4, isto i on da li može, pozdrav za Viktora. Veliki pozdrav za Viktora. E sad, meni nije jasno, znaš, pošto ja sam iz one generacije, mi kad smo igrali igrice, bilo je ono dugme gde pucaš, i bio je joystick levo-desno, i onda brale jedan vozi levo-desno, drugi ga šara što brže. Ja sad kad vidim ove današnje konzole, razumeš, za PlayStation, ja ne umem, brate, ne umem, ja znam samo levo-desno. Ovo ima 8 ili koliko dugmadi, tako da se nikad nisam navukao na to. Ali vidim da je jako puno sportista ludo za igricama. Vidi, ja sa likom, od kad sam se rodio i od kad sam dobio prvu konzolu, ne skidam se cijem.
Jel šta tako? Najviše igram futbal, zalođenik sam za futbal. I onaj, za nekog, ono, dugo godina sam igrao na Winning Eleven i PES. Sad sam prošao na njih 4-5 godina sam prošao na FIFA. Ali volim i pucačine neke da igram. I to je, sad trenutno prolazim onaj Red Dead Redemption. Sviđa mi se ta igrica i onaj, jer ono, naša, ti si kauboj, jaša sam konja, idem kroz grad i radim što me volja, razumiješ? Da možeš, znači, da se uživiš totalno u to. Kako ne, igrice su toliko dobro urađene da ono, djelo je kao da je real life, razumiješ? Tako da, ono, sad čekam, sad treba krajem godine Sony 5 da izađe, tako da će četvrka odmah u kantu za smeće i peticu rokamo. Vidio sam neke najave, znači ono grafika i ono kako je urađeno, to je bolest. I ono, provodim dosta vremena na igrici, baš. To sada već počinje da izgleda ono malo te ne kao igrani film, jel tako? Kao da su glumci... Bukvalno. Znači kao ono, ne može daš koliko je realno. Fascinantno mi je to, zato što eto kažem ti, ja nisam u tome, to je jedan od poroka koji me zaobišao, jedan od malobrojnih. Da, još pa iz tih snak šta može, ljudi mogu da zarađu ozbiljne pare preko tih igrica, igrajući online i to, tako nam je to još jedan od planova, znači da ne bude baš da ja bez veze tu izgubim 3-4 sata, tako? Tačno. Pa znaš šta sam recimo primetio sad za vreme ove korone, video sam da je Duško Todorović imao neki svoj YouTube kanal da je igrao te igrice i... Moguće, ja recimo znam onaj Dimitris Johnson, onaj ONE FC šampion, on ubija pare od toga. Mislim da i Stipe Miočić igra nešto slično, tako online da za onaj. Sad kako smo igra za lomu, kako oni dobijaju par od toga, nisam još prostudirao, ali prostudirat ću sigurno. Znaš kako ja mislim da to funkcioniše? Ja mislim da to funkcioniše ti najpoznatiji gameri, on se sam igra ko što se ti igraš kad si kod kuće, ali on to prenosi da mogu drugi da gledaju stream, i onda, to je šla. Da, i onda on tako, a ti si za to idealan. Onda on tu nešto lupeta, Kenja, zajebava se, vidi ovog smrada. Ja znam koliko meni dnevno stigne poruka na Instagram, hoćemo li igrat partiju, pare, ovo, ono, znaš. A ja ono nemam navika, čak ni online ne igram uopšte, ja igram ono sam protiv kompjutera, to mi je neki guži. Ali moglo bi to da se brzo promijeni, Boga. Da, meni to zvuči kao odlična ideja za tebe. Kako ne. STE015235 kaže, pitanje za obojicu, top 3 omiljena borca u lakoj kategoriji boksera. Top 3 omiljena borca boksera u lakoj kategoriji. Pozdrav za obojicu, Bog vam pomogao i tebi isto, prijatelju. Hvala, također, što se tiče boksa, pratim, ne sad toliko naravno po MMA i to, ali sad ne znam ko je tačno, drugačiji su kategorije nego MMA-u. Ali evo neka bude, pa, naravno, Mayweather. Po meni Floyd Mayweather je tata, kogod taj lik ne sviđao nikome i to sad, ali ono je najjači, najbolji defanzivac ikad u boks. Nek bude, sad ne znam i to koja kategorija, Kino Majdana, Argentinac, mislim da se on sad vraća, i nek bude mali Meksikanac, ovaj Mikey Garcia, on mi se sviđa, on je ubica. Tako, ja sad ne znam da li on to misli da još uvek aktivnih boraca i tako, ja bi tu dodao možda još ono ove starije, Roberto Duran, nemam pojma, Sugar Ray i ta, te velike, velike, velike legenda. 21, Pajče... Ali najmiliji mi je ovaj Luis, ovaj debeli, on mi se sviđa i ako mi vjeruješ odgovorio mi je na poslu, mi je poruku na Instagram, tako, tu sam ga znamio još više. Stvarno? Da, ona njegova pobjeda protiv Joshua je bila zaista... Neverovatno. Tam u čas, onako, kad ga vidi čovjek, rekao bi ono, daj druže, bježi. A brale, samo kad više ako fokusere udara, da. Znači ona pomjera mozak. Lepo mi je to, znaš, u tom sportu, u boksu, što mogu da se dese takve stvari. Znaš, da ti misliš, ovo je jebote mis meč, a u stvari... U stvari, ispod onoga sala, brale, đavo čuči. Da. To je lik. Da. To je lik koji trenira od 4. godine, znaš, taj lik samo zna da se boksuje. Da. I onda, znaš, onako je debeo, je smiješan, je povučen, je, znaš, nema trash talka i to, i da se ti opustiš, i on dođe i napravi ti od života pakao to tamo. Ali znaš što sam čuo? Čuo sam sad da se on nakon te pobede, da nije uspeo da se nosi sa slavom i da je totalno otišao u kurac.
Jes, to sam ja čuo i gledao sam sve one intervjue i to i meni to pravo ti kažem nije ništa čudno. Da. Jer čovjek koji ono živio nekim normalnim životom, kažeš da jedan put daš za jedan meč koliko je dobio? 80 miliona. Razumiješ? Čovjek prsno na goji, znači onoliko je bio debel, on se nagojio još 7-8 kila za sljedeći meč, ono. Vidi, nije on sigurno batalio trening i to, ono, a to je malo krenuo, razumiješ, auta, pare, ovo ono, ludilo, ženske, ko zna šta i jebi ga izašlo mu je na nos u revanš ga je Joshua pobjedio. Ali to je nešto što ljudima je lako pričati o tome, znaš se lako je meni i tebi sada pričao, moj kao debil što nije trenuo što se zajebao. Da. Od Boga pare da zgrnemo, ko zna šta bi od nas bilo. Slažem se. Eto tako. Slažem se, primamljivo je, znaš, ja sve vičem stalno, ne bi mene pare ništa, imam ja moj bicikl, levo, desno. Međutim, brale, kad kreneš da kupuješ jahte... Znači, brate, pa kao, mogu da zamislim sam. Onda ti svaka ti mala, znaš, kupiš ovo 20 metara, a fali mi još 5. Taman tako bilo što je bilo, ja mislim. Može lako da se desi, evo. 21 Pajer kaže, kad će ponovo smlaviti Štefan Zvijera? Jel ima tu nekih, to bi bio zanimljiv isto revanš u piču. Pazi ovo, to bi sigurno bila idealna je cijela priča, idealna za revanš. Jer mi smo imali takav meč da je bilo ozbiljno krljanje i onaj, ja sam njemu čak i obećao revanš. I onda je on posle toga odradio par meča koje je također pobjedio i bilo je sve se namještalo za revanš. Ali on je jednostavno u jednom trenutku nešto imao problem s McDonom, ne znam to, jer kogod se razumije ovaj sport i kad pogleda sve, tamo je sve bilo, kogod loše ono izgledalo, ona tuče sve, zanemari to, meč ko meč i sve, meč je bio bomba i tamo niko nije pokraden, sigurno. Kogod gleda i kogod zna da bodu i sve, jasno je da sam ja pobjedio na, da kažemo, na bodove, ali ono je bio prekid, TKO u treću rundu, eto, sudije su prebacilo u decision, meni to ne smeta, ali čisti udarac je bio, nije bio u glavu, nego grudi, da sad ne vraća se 1000 puta. Bio sam na meču. On je uglavnom batalio, prešao je u SBC, tražio je tamo neku priču, onda je izgubio od njihovog šampiona, ovog Brazilca, i od tad ga više nema. Sad, ja mislim da on sad malo i psihički pao, znaš, nije sve ispalo kao što je očekivao i to. Moj mu je savjet da obriše prašinu s guzice, da se digne i nek se vrati, pa ako će ja dođe, možemo da pričamo. Nikakav, ja znam svoju cifru, ja za tu cifru bijem s đavolima, ne sa nekim Stefanom Zvijerom, razumiješ? Tako da, što mene tiče, nikakav problem. On je jako kvalitetan borac i u pravu si, meni se isto čini da jedino zapravo što je njega zaustavilo možda ili moglo da ga zaustavi je da on psihički to dobro nije prihvatio. Ja sam sticajem okolnosti, bio sam i na onom meču kad si ga ti dobio, to je bio prvi Megdan, ja mislim. Tako je Megdan jedinica, to je to. Tačno, i bio sam i to u Odžacima kad se borio sa Brazilcem na SBC-u. Da. I to isto bilo, znaš kako, tu ga je ovaj završio nešto na podu, jebi ga, džiu-džicer, Brazilac. Ja sam gledao taj meč na YouTube, napravio ozbiljnu grešku, on je, djelovao mi kada se brzo umorio, možda mu je skidanje kila, onaj, tu da kažem, pomoglo, da brže rikne, i razumiješ, rušio je crnog pojasa i napadao mu nogu i to, i ozbiljan rizik, znaš, i onda je lik njemu uzeo leđa, mislim, i završio ga RNC, tako da nema šta da plače sad, izgubio je. Odmori malo ako imaš neke povrede i to i vraćaj će na konjare. Ja drugačiji izlaz ne vidim. Ali ja mislim da je on jedan od likova koji ono, naš, amaterska karijera neporažena, MMA karijera bila ono 7-8-0 kad se borio sa mnom i put prvi poraz, kanal, naš. Mislim da je on taj tip, sad nema tu priče, da on ima kvaliteta da napravi nešto ozbiljno, ali sad... Kakav je u glavi, to ne možemo zakrijati, ja ga ne znam ni lično, ali tako mi djeluje. Da, jer kao borac ima on zaista sjajne kvalitete. Kako ne. Veoma kvalitetan ovog. Kako ne. Evo još jedno pitanje o Rakiću. Krleta kaže, za koliko vremena bi Rakić mogao da pobedi Jonesa? Pozdravi Zemuna za dva najveća brata. Ja mislim da bi sad idealno bilo da se Rakić bori sa Jonesom, jer ono što ja... I pazi, ja pratim Jonesa od prvog dana. 2011. 12. kad je on ono bio u najjačem periodu, kad je završavao sve žive, ti sad kad pogledaš mečeve,
on se kolje sa jednim resom, on se kolje s jednim tem prvom, naš, na prvi rundi, split decision i to. Mislim da Rakić kad je pobjedio jedan, eventualno dva meča da bi mogao da napane taj pojas, jer mi Jones djelo nekako nema motivaciju više, znaš. Ono, počistio je sve žive i ono, sad traži odlazak u tešku, traži neki money fight i to. Djeluje mi da je bez motivacije. Mislim da bi mu Rakić napravio ozbiljna. Da. Bilo je pitanje apropo Jonesa, sad ću pročitati ću kasnije od koga je bilo da sada ne tražim. U svakom slučaju, bilo je pitanje šta vas misliš o eventualnom meču Ngannou Jones? Meni se Ngannou jako sviđa i ona, ja bi navio bi za Ngannoua, ali sad realno pričući, mislim da je Jones toliko namazan da ne bi dozvolio da ga ovaj pipne, nego bi odmah tražio klinč, rušenje, da ga nabi klincu, da mu napuni ruke, da ga umori što više, da ovaj već u drugu, treću rundu ne može da bude prijetnja i da bi ga eventualno završio ili bi ga dobio na decision. To je moje neko mišljenje, ali navio bi da ga Ngannou izvoje iz cipela, jeli? Ja kao i svi navijači volim da gledam nasilje. Da. Ali znači misliš da je Jones tu ipak u prednosti i favoriz u takvom jednom meču? Pa iskreno mislim da je. Ima mnogo više iskustva. Pazi, nije on mali. Ja sam njega sam upoznao 2013. U Moskvu. To je čovjek isto od 110-115 kila. Naš, ako radi 9-3. Mm-hmm. Ima ne znam koliko metar 90 i nešto. Nije sad Ngannou nešto mnogo veći i duži od njega. Tako da, Jones kad bi nabacio koje kvalitetno kilo, i ono što priča za Jonesa, za onakvu građu da je nenormalno fizički jak, to su ti rekli, tako da vidi sigurno ozbiljan problem. Da. Plus on ima jako veliki raspon ruku, znaš, pitanje je, naš Ngannou je viši od njega, ali ovaj možda ima raspon ruku koji je isti ko Ngannou. Mogući, kad pogledaš ti, kad poradiš skill level Jonesov, znači Ngannou ako te nokautira, to je to. On te sigurno neće srušiti i završiti. A Jones može sve da uradi, može da te nokautira, može da te završi, može da te baci, da te maltretira pet minuta, tako da. Šta misliš o Jonesu ovo kao čovjeku? Recimo Marko Petra kad je bio gost kod mene u podcastu, on je rekao da je čuo da je grozan čovjek, da je egocentrik, baraba i tako da. Sve što radi, pokazuje kak je, jel? Da. Znači sad, da li su i tom čovjek udarile par u glavu pa je potpuno izgubio kompas, vrlo moguće, ali ono što ja čitam, ono je odlika uličara najgore, jel? A ne nekog šampiona. Ono što da kažem, slušao sam i na njegov trener bivši što je rekao da ga je John zapalio za pare, da ga je na kraju izbacio iz džima i to. Diego Sanchez isto njega pratim na Instagram, on pljuje isto Jonesa, oni su bili zajedno ono, 10 godina treniralo. Kaže da se cijeli, meni to nije ništa čudo, znaš, sve je to na neki način normalno. Sad ti se treneri vrte oko Jonesa. A zašto? Zato što je najveći zvijezda, zato što ima donosi najviše para. Diego je stara, po njima više stara kanta koja više neće napraviti ozbiljni meč i ozbiljne pare. I oni su njega polako, znaš, pogotovo zvučalo užasno jer taj čovjek tu od prvog dana s tobom, ali to ti je biznis. To ti je biznis i Amerikanci očigledno tako funkcionišu i to je to. Sutra će neko zamijeniti to u Jonesa, bit će i tu neka veća vijezda i oko njega će se sve vrćiti, to ti tako ide, nažalost. Da, čist biznis, to se apsolutno slažem. Kak je ko čovjek, ne znam, ne poznajem ga, možda bi prema meni bio najbolji na svijetu. Da. Najbolji, tako da. Tačno. Nasel 804 kaže, mišljenje o Nemanji Milošević, pozdrav iz Prijepolja. Nemanja Milošević, prljava značka. Ja, to misliš zbog toga. Znam čovječ ono, kad sam počeo i smo zajedno trenirali ono, TDS i to. Nemanja je odličan momak, odličan trener. Stalno smo u kontaktu. On je otvorio CDS Novi Sad. S njima gura priču, ima tu par mladih pomaka, perspektivnih i on, prva liga, nema šta. Da. Kaži mi, dugo sam pričao sa Savom Lazićem o njegovim planovima da se posveti trenerskoj karijeri. Šta misliš o svemu tome? Ja mislim da on ima nevjerojatan potencijal da bude vrhunski MMA trener. Kako ne, to ti ja mogu potvrditi odmah. Jer vidi, Savo koliko je onaj, koliko on u detalje ulazi to. Vidiš da je nešto posebno, jel? Znaš ako trener je ono i posle nekog određenog vremena ono, više dođu samo da ispucaju fokusmere i to. Savo svaki trening koji drži bilo meni ili ovim klincima ili nekome,
Sve je to proračunato, sve je to spremno, zapisano, određeno. Tako da ja mislim da ima ogroman potencijal i ono kad pričam s njim vidim da mu je to broj jedan fokus, razumiješ, da bude ozbiljan koč. Tako da, Jel imaš nek ti i nastavi. I siguran sam da će napraviti ozbiljnu priču. siguran sam i ja. Jel imaš ti takvih ambicija možda? Da li može tebe nakon karijere da odnese na tu stranu? Iskreno kao trenera sebe nešto ne vidim, ali imo, to dosta ljudi kaže da sam ja najbolji za sparing partnera. Em što zbog sparinga i zbog ogromnog iskustva koje imam, mlađim momcima mogu da ih posavjetujem onaj što i kako. Jer recimo ja to nisam imao kad sam krenuo da se borim. Nisam imao tako nekog, razumiješ, pored sebe koji bi mogao da pitam bukvalno oni. Njih sad sve što zanima iz ovog sporta, ja sam sigurno to prošao, razumiješ. Nema šta, od skidanja kila do cifri za mečeve, do jem poznajem sve žive i organizatori, sve tako da treba da mi iskoriste po tom pitanju. Sad kao trenera sebe nešto ne vidim, više sebe vidim kao nekog menadžera. Imam i sve, tako da, ono, vidjet ćemo, o tom potom, dug je put odatle, još sigurno ja se tu, sigurno 10 godina, to mi je bar plan, pa ćemo da imamo. Super. Ej, ovo za menadžera se slažem, čoveče. Tačno te tu vidim još bolje. Meni to je ono, i dobar sam s ljudima kad pričam i to naš, i dosta me ljudi zna i sve, tako da treba to sve iskoristiti. Tačno. Tačno. Tu su ti najvažnija ta poznanstva koja si ti već stekao. Znaš, ti onda sutra imaš ufur u KSV, imaš ufur u Bellator za momke, imaš ufur u UFC. Definitivno sam, ja sad ugovor s KSV-om i to sam sam sredio. Či ja nisam imao menadžera za to. Ja sam sredio sam sam ugovor, ja sam bio svaki dan u kontaktu s matchmakerom i sve dogovorio. Sad koliko i to pametno ne znam, ali ajde vidjet ćemo. Ako bi ja sad dok se bavim aktivno Isakim pravio priču, i ako ću Isakim pravi priču, to će biti Ivan Dijaković, definitivno. Jer mi se sviđa oko kolik, a i normalno radi najbolji posao, tako da će uđet, pa možda mogu i od njega sutra da učim, jel? Naravno. A Eto možda možeš s nekim takvim i da sarađuješ. Razumeš, tako. ono, Tako, neki tako. partnerski dil. Etual Tako. Rouge 89 kaže kad izlazi pjesma. Ja nemam pojma na šta on misli. A, on misli, vjerovatno sad, prije par dana smo snimali spot za novu pjesmu DJ Shone, mislim da se pjesma zove Rane. Iskreno, mislim, izlazi početak juna, ja sam tu izašao njima u susret da im pomogne, trebali su im neke scene borbe i kave za to, pa smo išli kod nas u džim da to odradimo. Jel. Pjesmu, čuo sam samo iće čak neke pjesme i to je. Mika CMP3, da li bi prihvatio revanš sa Koreškovim i da li bi ga to odvelo u UFC u slučaju pobede? Vidi, ja bih prihvatio sigurno revanš s njim, zato što bi bio sigurno dobro plaćen, ali meni su šanse, ponavljam, kao i u prvom meču minimalne, ne zato što, ne samo zbog kategorije, nisam ta kategorija, mislim da je lik mnogo i bolji od mene, i to je to, mislim da nema smisla se radi taj revanš i tog revanša sigurno neće ni biti, pričamo realno. Tako da ono, što se toga tiče, bez problema bi se ja pobio. Ali ljudi, jednostavno, ti imaš toliko fanova koji žele da te vide u UFC-u, pa makar jednom u pičku mater. Pa vidi to kad razmišljam, pazi, koliko ljudi sam pričao i to da sam drugačije vodio svoju karijeru, sigurno bi došlo do UFC-a, ali opet ne bi bio ja taj lik, razumiješ? Jednostavno ja nisam taj lik koji sad da pazi na protivnike, da bira mečeve, da se bori 2 do 3 put godišnje i to. Jebi ga, to je sudbina, da li ću doći, ne znam, što se mene tiče, ista priča, volio bi, ali eto, vidjet ćemo, o tom potom, nikad se ne zna. Zanimljivo je, znaš, to da sa UFC-em, da je ipak to, znaš, onako ljudima neki simbol. Ti pretpostavljam da verovatno kontaš da si birao protivnike, da bi nabijao neki skor, jel tako? Da bi to lakše bilo da te onda dovede u... ako ne. Pa već sa 7, 8, 10 mečeva probiranih, već da budu 2, 3 dobra protivnika, recimo još poslednja, jer oni to samo isprate na Šardok, ti možda uletiš na New UFC. Plus ako si atraktivan, plus ako dobro pričaš, plus ako atraktivno izgledaš lagano, plus dobar menadžer, Menadžer, tačno. event u Evropi, recimo lupan sad u Hrvatsku, ko što je bio, odmah gledaju ko je tu popularan, ko bi tu mogao prodati dosta karata,
a da ima pozitivan skor i da ima recimo vezanih par pobjeda. Da. I možeš da utiš ovako. Da. Nije to, ja mislim da to u tvom slučaju nije još gotova priča. Definitivno, ali recimo mogao bi sada pripazi malo na mečeve, da prva da vežem neki 6-7 pobjeda, napravim neki strik. I onaj, i saradim s nekim dobrim menadžerom, event dođe u Evropi, zašto da ne? Tako da vidjet ćemo se o tom, potom definitivno mi je to cilj i plan, da probam, da pokušam, pa ćemo vidjeti šta će biti. Matija 19 kaže, Vaso, kada će biti meč u Podgorici? Hoće da te vide Podgoričani. Uš, u Podgoricu se tuko, ja prvi put 2011. a zadnji put, ja mislim 2015. dok je još bio MHC ovaj. Vidi, možda će Megdan doći u Podgoricu. Ne znam baš u Podgoricu, ali u Crnu Goru će doći sigurno. Razgovarajući sa gazdom Aleksom, Megdan Crna Gora će biti 100%. Sad kad, ne znam, jer imat će opet Beogradska arena, imat ćemo Novi Pazar, imat ćemo Niš, imat ćemo jubilarni 10 event u veliku halu Spensa. Sad kad će biti, ne znam, ali bit će sigurno. Pa eto, nek bude glavni grad, nek bude Podgorica. Da. A možda bolje bilo bude Budva preko ljeta. To bi bilo atraktivno, to bi bilo super nešto na otvoreno, na stadionu, neko zezanje. Ma tukao sam se već na otvoreno, kad je bilo Top Hill Budva 2014, a nek bude 15. Isto tako, bilo je baš super. Da, a mislim da je Megdan tek napravio ozbiljan šov. Da. Pajkanović 04, da li si ikad osjetio strah pred borbu? Kako ne. Potpuno normalna stvar. Ono baš da ti se odseku u nekom trenutku noge? Pa ne baš tako, ali ono, napad i panik i neki to, desit se to sigurno. Neka mi se to desi, ja nisam ni svjestan, zuješ. Mm-hmm. Ali definitivno sigurno. Ali nema šta, ja gledam potpuno drugačije na to. Ja to gledam samo, ja sam to izabrao, ja ne znam ništa drugo na svijetu da radim nego to, i to je to. Znači, meni je to u mojoj glavi kao da idem na posao, kao da idem u prodavnicu. Znači, to mora da se odradi. Ja razmišljam, ako ja to ne uradim, sutra neću imati leba da jedem, neću moći djeci da dam da jedu, razumiješ? Tako da meni, potpuno sam to namještam u svojoj glavi jer mi bude potpuno lagana. S kim god da se bijem i to da ono. Tako i treba, pa šta možeš drugo. Evo ga, Lux 207, ima tri kratka pitanja, kaže, pratiš li košarku prvo? Ne, nikako, baš nikako. UFC pojas ili 100 miliona? 100 miliona odmah. Čega se najviše plašiš? Paukova. Eto, odgovori smo mu na tri pitanja, cak, cak, cak. To je interesantan, znaš, ta fobija od insekata jako je čudna. Meni ne od insekata. Sad kad sam bio na Tajland, htio sam onaj da jedem insekte, ali sva ova stvar oko korone, oko ovih čuda, ovih bolesti, ne to rekao, neću, ali recimo pauka vidi, meni nije dobro. Ovi drugi insekti, zmije i to, ma nikakav problem. Bilo ko insekat, i ono, ljudi se boje zmije, zmiju kad vide, šlogiraju se, ja zmiju kad vidim, smiješno. Ali pauka, nije mi dobro. A jel možeš to nekako da racionalizuješ? Zašto je to tako? Ne znam zašto je to, čega je to i koja je to, kako se zove ta fobija, ima i naziv i sve, ali ima se, nije mi dobro kaj ih, užas. Da, jer se bojiš da će da te ugrize ili ti je samo gadno ili... Gadno, odvratno, znači da me pipne, ja bi neće spao, sigurno. Au, nevjerovatno mi je to čak. Pa svako kog vidim u stan, obavezno mora biti ubiven. Da. Kažu da ne valja ubijat pauku, je pogotovo u kuću, vidi, ja ne jebem te vrađbine i to. Mata i po pauku odmah. Ma, to su naši ljudi, verovatno, zato što govorili, ono zato što pravi mrežu, pa navata gomilu nekih drugih insekata, pa ih pojede. One babske priče i to, nemoj baca smeće po noći, nemoj ubi pauka u kuću, nemoj zviždat kroz kuću i to, ma vidi. Da. Ja ne jebem ja taj sistem. Da. Evo ga naš slušalac Ilić Stefan pita, kaže, mišljenje o demoliranju Fergusona. Veliki pozdrav za Stefana Ilića, sam pogodio. Jesi. Pazi ovo, to on ide izgubio 100 meča, ja ću ga vas da voljeti, vas da pratiti. Jer to je lik koji se meni sviđa,
Nenormalno. Sad, pričao sam sa svima o tom matchupu, ja sam bio rekao da je meni favorit Gejče, samo mi je problem bio što Gejče nije imao full camp za taj meč, a ispustilo se da mu nije bio ni potreban, slušao je trenere, nije radio ko što obično radi, onako srljio, tuko, sito me bio je baš miran, čekao ga je, odsjekao mu prednju nogu low kickovima i tuko ga na rubuke, jer on mnogo bolje boksio Tonija, ali jednostavno to nije faca. On bi se tuko, meni je djelo da bi se tuko do smrti, bez problema. Da. I vidiš što je zanimljivo, znači on je ubedljivo izgubio meč, ali nije ispao loser. Tako je. Neki mečevi koje pobjediš ljudi, ono, znaš. Da. A nekad i kad izgubiš ljudi su oduševljeni jer vide da si dao sve od sebe, svjestio srce tamo. Da. I to je ono što se poštuje i da. To on sigurno, to nije da pobjediš moraš gubiti, to nema priča. I on je nekako totalno stoički popio te batine i on je teo i dalje sudija kad je prekinuo meč. Znači on je, srce je htjelo, ali tijelo više ono, počeo je da dobija neke tikove, dokreće leđa, da. Krvari na sve strane, znaš ono. Da. Ali srce hoće naprijed i ono, zato su oni bunio, ali sigurno kad je šeo kući pogledao taj meč na laptop, da. Sigurno je, razumio je sudiju, to pozna. Meni je fascinantno u tom meču bilo, tu se vidjela kolika je snaga jednog jako zapostavljenog možda udarca, a to je prednji direkt. Da. Vidi, to je ono što ja volim, basic stvari. Da. Zato ja želim da odem na Floridu ponovo da treniram ovaj put kod Henry Hoofta, jer recimo kako on drži fokusere da. I koja je njegova, da kažem, politika, samo basic. Da. Prednji direkt, zadnja, low kickovi, to dobija meč. Sad ja da izmišljam neka ludila, razumiješ, recimo Tony Ferguson ulazi u četvrtu rundu, Eddie Bravo, i kaže, moja pravo ima Nari Ro. Da. Ono, druže, ovaj iz otvara, ne zna, on glavu nosi, ne može više, ne, ide sve u lijevu stranu, počeo se kočiti, ima kakav ima Nari Ro, razumiješ. Ali opet moram se ispraviti, jer sam slušao Eddie Brava na podcast kod Joe Rogana, on je rekao da jednostavno, kaže, ljudi, ja nisam MMA trener, ja sam tu da mu pomognem ako dođe borba u parter. Da. Mene su u četvrtu rundu gurnuli u kavez da mu ja dajem savjete. Da. Kaže, ja ono imam nakačen mikrofon, nema publike, svi me čuju što pričam. Da. Kaže, ja sam se oduzeo. I onaj, i onda sam prstao na pljuje Eddie Bravo. Eddie ono, Bravo, meni to, Eddie Bravo, tako cool. Eddie Bravo je lik totalni, a kad sam čuo na savjet, ajmo i Manari roll, ono. Vidjel mi ta priča iz tuđe glave, znaš. I neverovatno mi je, taj meč se zapravo završio sa prednjim direkt, je bio posljednji udarac. Kako ne, pa imaš jednog recimo u boksu, jednog Floyda, koji je useravao ljude prednja, samo prednja. I to je nešto što pravi ogromnu štetu i da. Jednostavno, ne moram tebe da te nokautirao te i skasapite totalno i nisi u stanju da te boriš više. I imaš najmanji rizik da primiš kontraudarac. Tako je. Ti si u svom gardu, op, ruka napred, čao. Još one imaju male rukavice, 4 unce, one prave ogromnu štetu. Neko ko jako udara, kao recimo Justin, ovaj Gejče, par da ti veža, će ti slomit nos, to je već ozbiljna problem. Da. Climbing Man 3-2-1. Koja je Vasina taktika za Kroatu na Megdanu? Da li će nekada doći u Niš? Pozdrav za obojicu. Veliki pozdrav, u Niš ću doći sigurno jer će biti Megdan Niš, pričao sam s Aleksom i tamo ću da predvodim event, samo da vidimo s kim i šta i kako, ali otom potom. Ova što tipa taktike, nema neke mnoge velike taktike, nekako velikog razmišljanja, moje je da dobro prođem skidanje kila, da budem spreman i ja zime nemam za taj meč, ali eto ako sad mogu reći da branim rušenje, da ga nakultiram mnogo, to je da. Vidim da dosta često, mislim, dobro, sad ovo pitanje je bilo u vezi Megdana, ali vidim da jako lepo pričaš o Megdanu, da si zadovoljan sa tom organizacijom i si zadovoljan sa tvojim statusom u toj organizaciji. Kako ne, vidi, ja stvarno mogu da kažem, da pričam o tome, jer sam prošao mnogo, možda sve organizacije, eto sam UFC-a, nisam bio tamo po Aziji to, ali Megdan pravi ozbiljnu priču, znači, sad, ja kad kažem negdje najbolje plaća, ja prvenstvo mislim na sebe. Da. Možda sad neki borac, to ljudi moraju skapiraju, pogotovo borci. Aha, sad vas je rekao negdje najbolje plaća, idem ja skada negdje, sad će oni meni dati, razumiješ? Da. To moraš da zaslužiš. Pogledaj samo UFC,
kad se ljudi žale, Conor dobije lupa 10 miliona, ovaj na kart dobije 10.000, razumiješ? Da. Znači, ako ima svoju cijenu. Što se mene tiče, za mene McDonald broj 1 vođe, jer kako oni vode računa o meni, jasne, to je nešto što nisi ni s jednom drugom organizacijom nisam onaj doživio. I hvala im na tome, naravno najviše hvala mojom prijatelju Aleksi. Mm-hmm. Onaj, što se tiče ostalog, mislim da prave ozbiljnu priču, jer svaki event je bolji i bolji. Znači kad pogledaš Beogradsku arenu, koliko je ljudi bilo, kako je to sve bilo organizovano, ovaj, od fight carda do svega, mislim da je to fenomenalno, mislim da će sve biti bolje i bolje. Tako da, što se mene tiče i kakav nam je sad priča, ja sam za McDonald's valjda tu. Ok, idemo dalje. Duci CCC, mišljenje o Masvidalu, ili može pozdrav? Veliki pozdrav, Masvidal je ubica. Kratko, kratak odgovor, ubica. Mnogo, mnogo iskustva, preozbiljnih mečeva, sve što je gubio, to je sve bio neki split decision, ozbiljne klanice, završili su ga možda par puta, ali mislim da je sad lik u primu i ono. Ozbiljan problem svima, definitivno. Doktorčina, pozdrav za vas od Alekse Mihajlovića iz Brčkog. Pitanje, koliko je 3 kile Vasine jetre i da li će biti revanš protiv Zvijera? Pa eto, kad budem, veliki pozdrav za njega, eto kad umrem, nek uzrade jetru, nek je stave na aukciju, pa nek je prodaje. A šta im to će... znači? Ja to sad nisam razumeo ovo pitanje. Ja sam ga pročitao misleći da je to neki inside joke, ali... Prvi put čujem. Nisam siguran koliko je teška ljudska jetra. 400-500 grama, ali ne može više biti, ja mislim, jel? Ne znam, te pa jebem li ga, čekaj, ajde da vidimo od neke životinje koju jedemo, ovce ili tako nešto, kolika je... Pa, čuo čito, kad je Rich Piana umro, najpoznati bodybuilder, da je njegova bila teška skoro pula kila, da je normalna lupa 300 grama. Da. Tako se još to sjećam, eto. Da, čekaj, ne znam koliko, jel ovo ne možda... znam koliko moja biti teška na kraju karijere, ali sigurno će biti poveća. Da, ali reci mi, je li ovo sad neko pitanje možda bilo koje ide u pravcu kao uzimanja hemije, bla bla bla, pa kao jetra otekla? Ne. Ne, nego zbog... Udara se. Što prije mnogo nokauta sam primio jetru, ima, pa ono, okay. Sam još kutne jetra, ali ja sam radio sve nalaz, ito meni je jetra u vrhunskom stanju, kao kod malog djeteta, nego jednostavno kad skinem veliki broj kila, ne mogu se oporaviti za meč i onda imam problema. Ali ja... problema sa zdravljem nikakvih nemam, tem psihičkih. Bravo, nemaš ni pri psihičkih nešto previše, veruj mi. Kad bi krenuli da analiziramo ovde ljude po ulici, ja mislim... Ja bi bio mala maca. Mala maca. Mnogi bi te pobedili, brate, u prvoj rundi, veruj mi. Lagano. Za Zvijera smo odgovorili, meč naravno želiš ponovo, o tome smo pričali malo ranije. Vazda. Da. Je Kojić M, da li je više ljudi bilo na KSV u Zagrebu ili na Megdanu u Beogradu? Misli valjda u publici. Ono što ja znam, ja? To je bilo 15.000, Megdan je bilo 10 ili 11.000. To je ono što je objavljeno u statistiku. Ja sad nisam mogao stanuti brojak ljude, sigurno. Da. Pa to je ono što ja znam. To su lepe cifre, to su jako lepe cifre za takve, to su ozbiljne cifre. Kako ne, vidite kako još paziti za regiju, za sve. Šta ti je čoveč? Oba, čuo sam Sovist kada je sve prezadovoljni sa svim što se desi u Zagreb, tako da će se vraćaju. Da. A Megdan se već, mislim, krajem godine vraća u Beogradsku arenu, tako da. Kako si se ti uopšte osjećao u areni zagrebačkoj? Dočekali su te, ja sam bio na tom tvom meču, dočekali su te stvarno neverovatno Hrvati i tebe i Ilketa. Zaista pa... Kako ne, i to je pravi pokaz da je sport najbitniji, jebeš sve okle, ko je ko boje i to, razumiješ? Tako da to mi je bilo ono, oduševljen sam bio i onda kad sam razočarao sve te ljude, ono, katastrofa totalna, ali eto, opet kažem, bolje sam prošao nego Ben Askren, jel? Ma naravno, pa nije to razočaranje, razumeš, mislim, ono, pa takav je sport, mečevi se dobijaju, mečevi se gube. I po meni bi bilo recimo veće razočaranje da si ti tip borca koji, ko što si rekao malo pre, ako izgubi jedan, dva meča, odma neće više da se bori, ne znam ja šta. Od mene nema, ja sam posle toga McDan radio već za
par nedelja je bio Megdan, tako da ono, nisam ja imao vremena da plačem, kunem ti se. Pa to ti kažem, to je psihologija ratnika, razumeš, to je kako možda razočarati. Tako je, definitivno. Robi B, mišljenje o SBC i braći Mihajlović. Jesi imao ti sa njima, ja, ti si radio SBC bio pre, jel tako? Ja, sećam nešto. 2000, uf, 15, 14, 15. Odlična organizacija, prave odličan posao, svaka čast, momci, oni su se povukli u bojica, više se mi ne pore, i sad su, onaj, sad tamo rade na tome da prave, i svaka im čast, samo nek rokaju. Što više organizacija ima u regiju, to je bolje za borce, definitivno. Pogotovo za ove mlade koji naš rade to državno prvenstvo, jednogodišnje, onda više nemoj da se bore, razumiješ? Mm-hmm. I dosta boraca odustane zbog toga. Tako da ja mislim što više organizacije imamo, to bolje. Naravno, za mene je Megdan broj 1 i to je to. Da. Ljudi dosta zameraju da Megdan nema tako kvalitetan možda roster boraca kao SBC u posljednje vreme. Oni su dovode stvarno kvalitetne Brazilce, tu su ovi Hrvati Igor Pokrajac, Goran Reljić, sad je tu i Bojan Veličković. Dakle, dosta bivših UFC boraca i to. Da, da. To je odlična stvar. Evo i Maldonado se sad... Tako je, Megdan. Oni nemaju kickboks, jel tako? Ne, oni imaju samo MMA. Samo MMA. Viš, Megdan radi ono pola-pola. To mi se isto sviđa. Dosta ljudi vjerovati ime, ne, ono, smara ih MMA, naš, pogotovo kad se odene pod, to je onaj naš seljački mentalitet i to, naš, ono, daj, tucite se na ruke i to. Tako da mislim da Megdan radi odličnu stvar što ubaci kickboksera, dođe ljudi iz tog svijeta, mm-hmm, onaj... Ali što se tiče fight kartova, nema šta. Samo nek lokaju jedni i drugi. Bom. Naravno, pa to je super za sve sportiste, za sve borce, uopšte za razvoj sporta. Što više, to bolje. Stefan J. Da li se nadaš da ćeš stići do UFC-a? Iskreno nadam se. Pa ono što smo pričali, jedan meč i u kantu za smeće boli me kurac. Mhm. Da li je u planu, i ovo smo na neki način već odgovorili, Ingoslav kaže, da li je u planu borba protiv Manikovskog i šta ti je bilo da se onoliko ludiraš u ringu i da li bi to sada promenio? Pozdrav za obojicu iz Bara. Evo ga, veliki pozdrav za moje parane ili baranine, ne znam kako se tako kaže. Baranine. Revanša sigurno neće biti, nema smisla se radi revanš. On ima sad drugi put, on treba se boriti sa zombijem. I vjerojatno posle toga će napast pojas, to je moje mišljenje. Ja idem vjerojatno na Sovinskog ili nekog, kako ćemo vidimo. Šta mi je bilo da se onako ludiram? Iskreno ti kažem, mislim da sam bio previše opušten u taj meč. Mm-hmm. Da sam ga malo podcijenio i da me to dosta koštalo. A definitivno nisam bio onaj, u svom gejmu i nisam bio tu nekako. Mentalno bio sam, previše sam bio nekako van svega. Zašto je to tako, ne znam. Da mi imamo borci odgovore na to, mi bi onda popravili sve to i ne bi nas više niko nikad pobijedio. Ali? Tačno. Ali onaj, znači jedno, mislim da se ne pridržavao taktike koja je bila dogovorena da bi imao velike šanse da pobijedim. Ja sam napravio ogromnu grešku, krenuo da rušim, zašto opet kažem, ne znam. Tako da ono, to je što je, bilo pa prošlo, bit će bolje. Pa znaš kako, pa ti si nesavršen kao i svi ostali ljudi, nesavršen si i kao čovjek. I kao borac i kao sportista. Normalno. Znaš baš kako, tako. Znaš kako fenovi, oni očekuju, znaš, da je bar neko u nečemu sa kao savršen. Taj se nije rodio koji će njima sve zadovoljiti. I to je sve veći i veći problem modernog društva, znaš, zato što jebi ga i mi isto na tim Instagramima i na svim društvenim mrežama. Svako gleda da se prikaže kao pičku materinu bogom dan. Baš tako. A ja sam baš idem na ono, ako ti se sviđam, ako ti se sviđam, nemoj me gledati, nemoj me dirati, to je to, jel? Sad ja da pokušam da se nekome svidi, meni je to totalno fake, jo. Ja nisam taj lik, nema šans. Brate moj, teško je to, razumeš, teško je glumiti nešto čitav dan, bre, to košta energije, to ne možeš ti biti neko ko nisi. To trebaš, ozbiljan psihopata da to radi, imaš prešetično. Ozbiljan psihopata. I to ne vodi, razumeš, nigde. Ja gledam, to je dosta je to simptomatično kod devojaka danas i žena. Jer ti vidiš ti koliko je njima to bitno, samo kako će se pokazati. Kako će se pokazati, da ćemo lako za sve ostalo.
Ma Bože me sačuva. E, a zamisli ti kakve to posledice nosi iza. Kako je njima kad ugase tu kameru, brale? To. Pa to je muka živa. Kakvi sto psihički slučajevi, majko Da, moja. druže moj, da, mislim, meni je iskreno žao, razumeš, ono kad to vidim, jer pjebeo mater, znaš, te devojke, mislim, one su godine moje ćerke, razumeš? Ja ne mogu da ne saosećam i da ih ne razumem. Ko zna šta je njih naćelo, takve budu, Boga pita. A i danas ovo je socijalne mreže, ovo Instagram, Facebook, bito, meni je to ludilo totalno, majke mi. Šta se nećeš vidjeti tu, katastrofa. Ja mislim da je jako važno da možda malo iskrenemo od tebe, gleda jako puno mladih ljudi, da skrenemo možda malo pažnju, da to treba ipak umereno da se radi. Kako ne, ma ja mislim da ti mladi ljudi, to je 11, 12, 13, do 15 godina to nema, kakav ono što ima traži na Instagram, kakav Tačno. Facebook, razumiješ? Ja bi uveo ono 18 plus, kad napuniš 18, pa radi što te god volje. Tako da ono, ne znam, nisam pametan. Kune ti se ljude, sve privlači nešto naopako, znači ja da sam sutra neki normalni, da ono, zdravo ljudi, kako ste, pozdrav svima, ono, ne bi me pratio, ne niko, ne, jebali bi imati još razapeni, razumiješ? Da, istina. Tako da što si luđi i gori, te zvate više i prate i ma brate, sve je danas naoko, katastrofa. I meni se čini. Ajmo mi nazad s toga na MMA. Avram 4E, mišljenje, meč, Magomed, Šaripov, Volkanovski. Evo mi je zanimljivo, lepo mi je pitanje, zato što ova dvojica su stvarno zajebani. Pazi ovo, trenirao sam sa Volkanovskim. 2014. Tiger Muay Thai, Tajland, tad nisam znao ko je lik, on je tad prošao i on je dobio stipendiju Tigera, imao je možda 7-8 meča i sjećam se kad smo radili ground and pound, da mi u glavi bilo da nisam vidio manjeg čovjeka, a jačeg fizički, znači nisam ga mogao pomjeriti. Posle toga je pod svojio par pojasa, je potpisao za UFC i sad je UFC šampion. Da. To je šta za 15 godina napravio. Ono, ludak. Što se tiče Magomed Šaripova, nema, onaj lik je ubica i taj meč bi bio bomba. Šta bi tu bilo, Boga mi ne zna. Boga mi, to mogu samo da gatam. Koliko je Magomed Šaripov čudan lik, jesi ti vidio i njegov način borbe? I kad dođe onako u ring, u odnosno u oktagon, on kao da je ustao iz kreveta, raščupan sav. Pa vjerojatno ima jedno 100 sambo mečeva iza sebe ili Da. rvačkih, jedno 300 i ono. Više, znaš, to takmičenje njemu, to je njemu ono, popi čašu vode. Ali lik je toliko ono, dobar u svemu da ne, ja ne bih znao šta radim protiv njega. Či vrhunski udarač, vrhunski rvač, vrhunski na podu. Šta ti da radiš s njim? On je akrobata, razumeš? A uopšte ne izgleda tako. Totalno. Znaš šta je meni tu zanimljivo, šta ja ne razumem? Recimo, likovi kao što je on, znači, tako ti izgledaju na neki način na prvu loptu krhki, znaš, onako, nikakvi. Kako njegovo telo i zglobovi izdržavaju te povrede i udarce i sve? Ne znam, meni on djeluje kao da skida mnogo kila i vidim da se muči sa skidanjem kila i obično kad radi pet rundi i četvrtu i petu ostaje bez gasa. Ja njega brzo vidim u drugu kategoriju, znaš, brzo ga vidim u 70 kila. Kako izdržava tijelo, vidi, to je lik koji rve vjerojatno svoje treće godine, znaš. Znači, taj lik je ono, i to rva tamo s kozama i ovcama i ko zna s kime još. I onaj, međedima vidio si to i ono. Jel misliš da se onda i te tetive i ligamenti ojačaju i sve? Kako ne, i genetika je to, znaš, na njemu je djede, vjerojatno isto to radi, tako da Da. ono, Ljuti genetika. Kavkaz. Ljuti Drugačiji su oni Kavkaz. malo, drugačiji su oni. Drugačiji su oni, ali ni mi dinaroidi nismo loši. Zajebana je i naša genetika. Kako ne, Zajebana je i definitivno. naša genetika. Idemo sljedeće pitanje. Miksax 3M. Da li bi se borio protiv džake za milion eura? Piđa nebitno za milion eura. Glupo pitanje, jebote, pa ja sam s Žakom se tuko zadnjih 10 godina svaki drugi dan. Ovi su išli ono kao, ovaj slušalac je išao na foru kao, znaš, da ti probudi emociju. Ma lagano, bez problema. Kako biste posle podelili svako po petardu? Normalno, si lud, to je. Kažem ti, mi bijemo zadnjih 10 godina. Što bi bio problem odraditi meč?
Kako je Đaka uopšte? Ja čestito sam mu ovaj Uskrs, ja mislim zadnje. Tad smo se nešto malo kratko čuli. Kako se oporavlja, kako mu je, jel ga vidiš, kako mu je oko i sve to? E, čuli smo se baš prije neki dan, pa nije, čim mi se nije žalio, znači dobro je. Da, i meni se čini. E, mislim da on ima malo problema i kad je promjena vremena i to, a to je se dođe često, Da. imao je par tih operacija i to, jebi ga sad ne trenira i ono, on ma je sigurno dobro, čim krene da trenira, da se udara, da se rve i to, problem. Tako da on je batalio skroz i onaj vodi tu teretanu, vodi računa oko te bašte i to još da nađe neku ženu da pravi djecu i to je to, nema šta. Tačno. Tačno, šta fali. Naći će sigurno. Naći će sigurno. Dobar je Ma rat. nego šta. Dobar je to, veoma jedan kvalitetan i dobar čovjek. To je moje mišljenje. Kokolo 05 kaže ovako, pitate: kako da dođem do double red majice, ona na kojoj si ti? www.red.rs poručiš i stiže na kućnu adresu koliko ja znam. Kaži mi, Vaski, ko su ti sad sve sponzori ovako trajni? Koga želiš da pomeneš? E, to odlično, odlično pitanje. Izvoli. Kome želim zahvaliti? Želim zahvaliti prvo Aleksi Balašoviću i Megdanu, to je moj, da kažem, i glavni sponsor, oni uvijek vode računa o meni. Želim da se zahvalim Double Redu i gazdi Marcelu, takođe, imam i s njima ugovor i sve. Ima tu još mnogo, sada nekog ne izostavi, ima Supplement Store RS, Supplement Store CG, to su ljudi koji mi daju suplementaciju. Želim da se zahvalim masaže profesional, mom maseru. Želim da se zahvalim Denisu, mom frizeru. Želim da se Slobodno zahvalim svima. Cekiju, mom tatu majstoru, kod kojeg ću opet jedan sledeći sedmice da ga maltretiram na mešara, jer sad kad nema mečeva da iskoristim da se obojam kako god mogu. Želim da se zahvalim Gramina, Konoplja, oni mi šalju CBD, onaj ulje koje koristim u pripremnom periodu. Ko je tu još bio i Victus Energy Drink, to kad ima mečeve, to ja ima tu još sigurno neko, nego se ću zaboraviti, inače napravi sranje, pa treba se to zapisati. Nema Ali eto, veze. Pravit ćemo mi uskoro opet podcast, pa ćemo sve redom još jednom, yes. još jednom. Ja sam inače Reci, reci. rekao i Ilketu i Savi, to bi u stvari možda bilo fenomenalno. Ja se vraćam za nekih 10 dana u studio, kad krenu malo sad ova putovanja, kad bude moglo da se ulazi izlazi iz Austrije. To bi bila dobra fora, dođete na jedan ceo vikend kod mene, budete moji gosti. Ili ti i Sava, ili sva trojica zajedno, kako se nahvatite. Bomba, može sve. Ja sam za. Napravimo neko super zezanje, da. Ništa, sponzore, tvoje... Što se tiče sponzora i to, moram da se zahvaliti pano svima i na žene zakonim mom prijatelju Kevinu iz Francuske koji ima svoje obezbeđenje koje me sponzoriše, Kevin Security, mom prijatelju iz Poljske Nikoli Milanović koji mi nađe toliko sponzora, pogotovo kad se mori na KSV. Znači to kad sam počinio i danas, to je nebo zemlja. Znači ima baš mnogo ljudi koji nas pomažu i ono, hvala puno svima, stvarno. Naravno, a ti kao neko koji te kako ulaže u sebe i radi jedan težak posao, moraš da nađeš način da to da naplatiš. baš tako, bez njih vjerojatno ne bi mogao reći, sigurno. To je potpuno. zaklim još Dekinu Tešiću, ti fight iz Kule, oni su mi slali opremu za trening i to, tako da hvala puno, ima mnogo ljudi. Nekog sam zaboravio sigurno. Ništa, evo sad možda čuje neko ko će ti biti novi sponzor, pa će i on da se čuje u sledećoj epizodi. Nek se javi slobodno. Slobodno, kaže, tvoja vrata su mu uvek otvorena. Do. I vrata Nikola Radin Way podcasta su otvorena za sve sponzore i Patreone, kao što znate. A sledeće pitanje, mladi Kuzmac, je li imaš neki vic? Šta li ima Pita neki? on. Mladi Kuzmac, da li kaže, ako može neki vic, pitao je vas. Ako... Svicajima, kunem ti se. Ništa ti ne pada na pamet, nema veze. Remer 05, njega smo tražili, njemu smo odgovorili na pitanje Nganu Jones, on je to pitao. Ristić Vuk kaže ovako: da odeš, kaže Vaso, ne daj Bože u zatvor, koje bi tri stvari tamo voleo da imaš? Volio bih da imam, ne daj Bože, Da. volio bih da imam pice, volio bih da imam dostavu hrane, znači mogu jesti što hoću. Dobro.
I volio bi da mogu da malo bijem ljude, jeli? Ali na normalan način, a to je da imam neki mali kavez pa se tu malo trenira i tako. Ili neke strunjače, bar ako ništa drugo. Da se trenira. B. Davor i Sejid Guvelja su postavili maltene identično pitanje. Kaže, da li će biti ponovo nastupa u Bellatoru? Pazi, ja sam pod Bellatorom s ugovorom vezan. Oni nisu raskinuli ugovor sa mnom, ja sam vezan na još tri borbe. Tako vjerojatno, kad bi oni budu zvali, jako zovnu, ja se moram odazvati, jel? Sve naravno, ako nisam povrijeđen i to moraš da dokada. Se mene tiče jutra da me zovnu, ja ću se bijem, ali vjerovatno kad bude neki event u Evropi, onda ću dobiti poziv. Bila je neka priča za event u Švedskoj, meč mi je menadžer bio pripremio koga treba da ih prođiva, mi tu da bi došao kut mečeva, tako da. Što se mene tiče, ja sam tu samo nek jave, nije problem s bilo kim se bijem, Cipra se već zna, Cipra je na ugovor, tako da tu problema nema. I sljedeće pitanje se lepo nadovezuje na ovaj tvoj odgovor, Niksa TV. Da li će se Vaso možda nekada probati u bare knuckle fightu? Hoću, definitivno. Stvarno? Sad sam htio da iskoristim ovo sve okolo što desili to, recimo sad da pođem da izvadim tu britansku vizu, američku imam, da, pošto američku već imam, nju sam lako dobio, sad da britansku kažu da je malo teža, ali ja mislim da bi to ja lako dobio, jer svi znaju zašto ja idem i gdje idem, razumiješ, ne bi bilo problema, ali s obzirom da je i taj bare knuckle organizacija iz Engleske postponed sve svoje eventove za septembar, onda nema smisla, jer ja mislim da od septembra ću imati da se bijem svaki mjesec. Wow. Sad, tako da, Megdan imat će tri eventa, sva tri ću da radim, KSV sigurno jedan i bit će tu vjerojatno Rusija na RCC i Fight Night se nešto progovarao s njima, tako da mečeva će biti puno. Bare knuckle mi je veliki rizik da ne slomijem šak jer borimo se bez rukavica, tako da ću to odradit ću sigurno. Kad ne znam i ne bih se zadržao u tome, ali da probam definitivno i obavezno. Znači imaš želju čisto da bi probao da vidiš u čemu je fora. I na što sam razmišljao, kad budem pri kraju sve MMA karijerom, u tim godina bi možda prešao bare knuckle ako mi se svidi i ako bude u to vrijeme dobro plaćen, jer mislim da je mnogo lakše pripremiti za jedan takav meč. Jer ja bi samo trebao da se spremim fizički i da boksujem, je li tako? Znači, nema rvanja, nema jiu-jitsu, nema MMA sparinga, nema čuda, razumiješ, koje bi mi tijelo u tim godinama potpuno razvalile, tako da. Vrlo moguće da bi to zvaću majku, reći, majko, završavam karijeru MMA, ona, hvala Bogu, više, ja kažem, ništa, prolazim sad, bare knuckle boxing. Bio mi je gost Goran Relić koji je bio čak i šampion u bare knuckle fightu i on mi je malo pričao, interesovano kako se to osjeti u telu, kaže dosta je zajebano, dosta je drugačije. Zajebano, ja imam prijatelj isto Erik Olsena, on imao već 15-ak meča u to, pa bi mi on dao neke savjete i to i definitivno bi se s Goranom čuo po savjeta. Ja i Goran smo se tukli zajedno na KSV 2014. Goran je vrhunski lik. Vrh. I čovjek koji je napravio ozbiljne rezultate. Znači, to nema priča. Meni se čini da Goran se ozbiljno vraća sad i u trening i u borbe i evo, traži protivnika za sljedeći SBC, svi su mu otkazali. Pa normalno, pazi, ono što mi se sviđalo sad kod njega je rekao je sad okrećem ploču, sad počinje da prozivam ljude. I mislim da je to nešto što treba, mogu sad reći, sad svi treba to raditi. Da. Ali na nekih stvari tako moraš doći, nema druge, ne može na pinjak. Ja mislim da je on to skapirao, ali jednostavno vjerojatno nije bio taj tip. Ali boga mi sada ako okrene ploču, sigurno će doći do više mečeva, to je definitivno. Da. U super je formi, definitivno je u super formi i on još nije rekao svoju zadnju reč. Ja njega pratim na ove mreže i to vidim da uvijek u treningu i to je on skida, recimo se bori u 8-4, ima 100 kila, skida dosta. Ali on je uvijek u treningu i on će ti se isto pobiti bilo kim, bilo kad, to je sigurno. Da, neverovatno. A normalno, nema da ga plate, znači, nema da se bije za pirinuć, jel? Znači, zna se koja je cifra i to je to. Neverovatno je hrabar. Ispratio sam nešto malo, bila je i prozivka Saša Drobac, trener iz American Top Teama u Zagrebu, inače ja mislim da on je i Kroatin trener,
nešto ste se prozivali, pre neki dan Sale Drobac je bio zajedno sa Ivanom Erslanom gost u mom jednom podcastu, ko nije gledao nek premota na kanalu. Šta je to bilo? Za mene više zajebancija. Da. Nešto smo mi, to je bila neka glupa šala, mi smo nešto okačili, to je Megdan je okačio nešto za Kroatu i Saša Drobicu se to nije sviđalo, ali to je bilo onako, razumiješ, nije to bilo ništa zlonamjerno, kao da. Jeste spremni to ono kao. Gluposti, razumiješ? I Saša nešto krenuo proziva kao kakva organizacija, nešto je mene tagovo i to. Ja mu napisao ono, rekao, brale, mnogo si ti mekan onda za ove stvari, znaš, onda ti nisi za ovaj sport. Rekao, nije ni čudo, to si posle prvog poraza batalio, razumiješ? Da, tu si mu prije. Nikad je bio vrhunski talent i to, na treningi u bicetu, ali jedna, dvije batine i čao, znaš. I onda, ali ja sam to naravno sve onako iz provokacije radim, ko što inače radim, volim da provocira ljude. I onda mi on napisao kao, ako ostane nešto od tebe, na sve Kroate, će me Kroata kao ubiti. Da bi si on vratio iz penzije da se bije sam. Pa dobro, ja tamo... ali što da ne? Pazi, Sale Drobac je mlad, on ima, mislim, 25-6 godina. Posljednji meč, taj koji je izgubio, je bilo protiv Soldića. Yes. A pazi, šta ja imam u njega? Ja sam okračio njegov profil, ima score league 3-2. Da. I ono, prati ga 1000 ljudi i tako nešto. Da. Realno, šta imamo njega, razumiješ? Meni je to smiješno. I kako onda dobije šansu pri ostalih boraca se bije sam? Jer toliko ljudi želi da se bije sa mnom, znači pričamo realno. Da. Pogotovo iz regije. Da. Zašto on zaslužuje da se bije prije njih sam? Jel? Tako da, meni je ta priča potpuno smiješna. Ali znaš šta je bilo, zimno Savo je rekao, evo ja sam, brate, trener, pa ajmo nek se bije sam. Ona ste biju dva trenera. Tako da mislim da je to odlično. To bi bila možda dobra fora. Ja, ali opet Savo ima 15 meča, ovaj lik ima 5, znaš. Da. Ne znam pa kako bi se ovaj lik probao. Ali ajde, hoće što da ne. Da. A kaži mi, znači tvoj sljedeći meč je definitivno protiv Kroata Barija, tako? Tako je. Sljedeća žrtva je Francisco. Francisco. Francesco. Vaske, ubismo ti i ja sat i po već. Razgovora i ovih silnih pitanja, kao i uvijek, bilo mi je nenormalno zadovoljstvo stvarno da razgovaram s tobom. Vas da, brate, hvala ti puno. Kad god hoćeš, samo javljaj. Ja jako ne radim ništa pametno. Ne, ja sam stvarno ovdje ko treba da se zahvali za tvoje vrijeme i nadam se da ćemo napraviti neko druženje stvarno uskoro. Što da ne, možda neki zajednički trening kamp ovdje u Beču. Ima tu gomila boraca. Tu je i ovaj... Aman bi pošetio i Rakića i sve, tako da Breča ću sigurno ići. 100%. Tu je Rakić, tu je Beki, razumeš, tu su ozbiljni. Taj Sumov ti je tu, znaš. Sad smo bili zajedno na Tajland, čak me znao da idem s njim u Čečenju na rvački kamp, ono, duševim, ono, prava momčina. On je super lig. Da, on dolazi tu kod nas na treninge. Često je on u Beču, on tu većinu vremena i ovdje živi, znaš. Ekstra. Imaju, znaš, ti tipovi sa Kavkaza, imaju oni zaista nešto posebno. Nije čudo što su... Kako ne. I oni odrastu u Beču, tako da nije on baš sad... Jest. A drugačima je to drugačije, razumiješ? Jest. Nije ono što se kaže zatuca. Jeste, ovima, znaš, kad dođu ovi novi, znaš, treba tu malo vremena da provale. Kako ne. Ljudi, bio je ovo Nikola Radinvej podcast broj 27 sa legendom, stvarno legendom MMA sporta, već na našim prostorima, Vasom Bakočevićem. Veteran. Veteran, da. Hvala vam svima što pratite ovaj kanal, subscribeujte ili šta god već. Vaso, hvala ti još jednom i sve najbolje i tebi, a i svim slušalcima i gledalcima. Hvala, Niđo, također. Veliki pozdrav. Veliki pozdrav, brate moj.